лишча горки ти, зеле лишча горуки ти, мирис чеча полјушара, а о луку сироташце тихо с гором разговара. И ти имаш мајку своју, горо чајна гора мила, па те твоја добра мајка тако лепо опремила. Извезла ти до лахмицу, и шарала од милине, и шарала топле груди, рада поља и долине. Још дјете тихим гласом, чарна гори збори поче, али узахну горо чарна, ой сироче, ой сироче.